Datović i odmah su mu došli pri pomoći. Pozdravimo Rujevića, pozdravimo Sjenicu i Pešte. Veliki je to tabor, ušao je Ivan Zorić. Sjenica je ponos Srbije. Gore su ostali da žive najhrabriji ljudi kojima i zima ne može ništa. Čuvaj se iza Reni, čuvaj se. Idu bolji. Jako nam je drago da je naš prijatelj Mikan stigao iz Švajcarske. Novi automobili su došli na plac u Loznici. I ako želite dobro komforno vozilo za duge relacije, onda to danas možete još ovdje uzeti kod Mikana. Gledaj ovo! Imaju kondicije, kapacitet pluća doma. Ipak moraju stati jednom. Sad prelaze cilju liniju, dva mana stajanja, svega nekoliko sekundi je trebalo da malo konji predahnu. Sve u svemu, dosta dobar rezultat i dosta dobra vožnja. Hoće li biti dovoljna za pobjedu, vidjet ćemo na kraju. 41.57.